idem da budem doktorka u Nemačkoj, standardni put svakog prosječnog Srbina. Sam htjela da se bavim nuklearnom fizikom. I kao, svako ide na posao što mora, naš je posao mnogo stresan, naš je ovo, naš je ono, pa jeste, ali šta sad? Mislim, svaki posao ima svoje mane. Zdravo ljudi, s obzirom da smo dobile mnogo pitanja koja su se ponavljala, odlučile smo da izdvojimo 10 onih najčešćih i odgovorimo na njih kako bismo vam malo približili i nas i ono što mi radimo i naše funkcionisanje u toku dana. Prvo pitanje, kako je nastalo ime kod Kido? Evo, Gocka. Pa da, to je mnogo interesantna priča zapravo. Kad sam ja dala otkaz u prethodnoj firmi i sad trebalo je smisliti ime za u tom momentu preduzetničku radnju i trebalo je naći nešto što je u potpunosti autentično, što će lako da se pamti, a što opet ima neki svoj značaj. I ja sam sa kolegom Igorom mozgala kako, šta, koje je najinteresantnije, da opet nema DevOps u sebi, jer nikad se ne zna, možda ćemo raditi development u nekom momentu, kako, šta, ne znam, htjela sam da ima neku pandu ulogu, to mi je bilo simpatično i nikako nisam uspevala da nađem ime i onda kao ajde menjamo slovo, ovamo tamo nešto, kod ovo, ono, pa kao ja sam u tom trenutku bila mnogo mlada, pa kao ja sam dete, ajde da to bude kod Kido. I kod Kido sa 2D, kako bi inače trebalo da se piše na engleskom, je bilo zauzeto i kao bez jednog D, pa dobro, što da ne, mislim, lepo je, zvučno je, domen slobodan, mogu da se kreiraju biznis akaunti i mi krenemo sa tom pričom, bit će kod Kido i samo u jednom trenutku moja mama kao, Gorana, što kod Kido, šta to znači? I ona krene na Google Translator, misle da zapravo neću njoj da kažem ko je ono funkcional, koja je ideja iza našeg loga. I on u jednom trenutku kaže, pa to je sa japanskog dete sa sjajem. I ja kao, da, eto, provalila si, to je to. I eto je zapravo priča o našem logu. Evo pitanje jedno za Kaćku. Šta ti radiš kad nisi na poslu i kad ne programiraš? Dobro, to bismo mogli zajedno da odgovorimo, s obzirom na to koliko vremena posle posla provedemo zajedno. U suštini, pre posla smo u teretani, posle posla ili neka šetnja, spremanje hrane, jer smo totalno spremamo se za leto. Tako da, teretana, šetnja, čitanje kad se stigne, planinarenje. Dobro, planinarenje je nekako za vikend rezervisana aktivnost. Tako da, probali smo, kao što smo u prethodnom videu rekli da smo probali penjenje, tako da jedva čekamo naredni put da nam se pruži mogućnost. Možda naredni vikend? Možda naredni vikend. Tako da. A ti? Pa znaš kako, počinjem i dan u teretani, pa ne znam, onda u toku dana odemo u neku šetnju, spremamo hranu, u principu sve to što si ti rekla. Jedino što ja pored tih stvari imam i fakultet, tako da uvek izdvojim bar nekih pola sata da privršim ove ispite kraju, naročito pošto su sad ispitni rokovi, pa se ja trudim da očistim godinu. Tako da doktorske udaraju jako trenutno, pored ostalih stvari. A možda još jedna od hobija jeste da ja volim da putujem mnogo, mada sad volimo zajedno, tako da dosta vremena provodimo i van Niša. Evo, Kacka, još jedno pitanje za tebe, da nisi u IT-u, čime bi se bavila? Pa, inicijalno moja ideja je bila da jednog dana budem doktorka i išla ka tome još od osnovne škole. Čak sam počela da učim nemački, da idem da budem doktorka u Nemačkoj, standardni put svakog prosječnog Srbina. Međutim, pred prijemni za elektronski, par mjeseci pre toga je samo bilo jednom switch. Ne, ipak nisu to. I otišla sam uskroz druge vode, ali eto, da nisam ovo upisala, verovatno bi bila ili medicina ili farmacija, nešto u vezi sa tim. Ja sam htjela da se bavim nuklearnom fizikom i ovo mi je bila druga opcija i onda spremila sam se da to upišem u Drezdenu i to je išlo super i onda samo u jednom trenutku se polagao nemački na C1 i ja sam pala 2 puta u 2 mjeseca taj ispit za tipa 0,01 poen. I onda sam odlučila da to su znakovi pored puta i pošto je tad već bilo vrijeme za upis na fakultet, najlakše mi je bilo da spremim prijemni za elektronski i eto, nisam se pokajala.
Evo sad još malo jedno drugačije pitanje. Pričali smo dosta i sa ljudima i na konferencijama i ostalo da zapravo mnogi od njih nisu završili fakultete i svi su nas ljudi pitali šta je neko naše mišljenje za DevOps, kao DevOps inženjer, da li bi trebalo da se završi fakultet ili bismo mogli da radimo ovako nešto bez završenog fakulteta. Šta ti misliš? Pa u suštini moje mišljenje je da može da se radi bez fakulteta, uvek su tu kursevi i možeš sam da naučiš. Mislim sad u sve dostupne materijale, kurseve, akademije, šta sve ne, može. Međutim, stvarno mislim da za tu neku širinu i da sutra budeš u mogućnosti da radiš i nešto što je malo izvan okvira tvog posla, da znaš kako da pristupiš problemu, da to generalno razmišljanje je nešto što mislim da bez fakulteta može, ali da je mnogo lakše kad tu širinu imaš od početka, od starta postavljeno dobro, da se samo nadograđuje i slojevito to ide. Tako da mislim da su kursevi i sve ostalo malo više, ne znam, kao da se počne od sredine, a ovo je baš od početka taj neki put i da se samo nadograđuje, tako da eto, mislim, i zbog nekog ličnog uspeha, ličnog zadovoljstva, lepo je završiti fakultet, ali ne samo to, stvarno mislim da ono što možete naučiti u jednom fakultetu, profesori od kojih možete kupiti mnogo iskustava i svega, mislim da nije stepeni koji bi trebalo preskočiti. Ja se slažem s tobom, mislim da zapravo kada ideš na fakultet ti imaš, tvoje granice su cilj ti je mnogo dalji i mnogo više stvari možeš da pređeš i mnogo dalje možeš da stigneš od nekog ko nije završio fakultet. Koliko god sad svi pričali da je u IT-u popularno, da zapravo ne moraš da završavaš fakultet i ostalo, mislim da opet jeste dosta bitno da to i uradimo. Najsimpatičnije pitanje možda ostavljeno za kraj, a to je koji je najgori savjet koji si dobila na poslu? U vezi sa tvojim radom, sa napretkom, možda sa karijerom, ne znam, tako bilo je iz različitih sfera su bila pitanja, ali opet vezano za taj najgori savjet. Iskreno ne znam za najgori. Za najbolje mi je lakše da kažem da je to da veruješ procesu i da svaki korak koji pređeš moraš da ga pređeš, da ne možeš da se preskače. Iako ja nisam baš oličenje osobe koja ima strpljenje, koja voli da ide postepeno, nego bi da to sve bude odjednom. Ali stvarno treba da se veruje u proces i u sve što i sve loše stvari koje se dese na tom putu treba da se dese, da bi se iz njih naučilo nešto. I sve to nas vodi kao nečemu dobro. A sad, što se tiče loših savjeta, ne znam, okružena sam dobrim ljudima pa nema loših savjeta, a od ljudi od kojih dobijem loše savjete, to se zaboravi i izignoriše. Ali evo, možda ti sa malo više iskustva. Možda najgori savjet koji sam ja dobila, ne savjet, možda komentar, jeste da recimo ideš ti svoj posao ne moraš da voliš. Meni to recimo baš nije nešto što bih ja prihvatila i sigurno da ne volim ovo, ne bi se bavila time. Mislim, ja verujem da stvarno svi ljudi koji vole da rade svoj posao i rade ga dobro, mislim, moraju prvo da ga vole, znaš, ne možeš da preskočiš taj korak, jer koliko god da ti kažeš ja upisao sam, ne znam, elektronski i radim kao programer zbog para i svega toga, mislim, koje su tvoje granice. Kad nešto voliš, opet ništa ti nije teško, spreman si na brdo kompromisa i imaš tu neku ludu energiju koju možeš uvek da guraš i jednostavno da motivišeš drugi ljude oko sebe. Tako da, moje neko mišljenje da moraš da voliš to što radiš i to mi je to kad čujemo, znači naježim se skroz kao svako ide na posao što mora, naš je posao mnogo stresan, naš je ovo, naš je ono, pa jeste, ali šta sad? Mislim, svaki posao ima svoje mane. Evo, ako sad za sam kraj, pošto smo odgovorili na ta neka najčešće ponavljana pitanja, vi uvek možete da šaljete sva pitanja šta vas dodatno interesuje u Code Kido DevOps DM i mi ćemo da se potrudimo da ili odgovorimo svakom ponaosob ili da sva ta pitanja koja budu stizala sakupimo i odgovorimo u ovoj nekoj formi, jer nazove volimo da pričamo pa nam ovo nije teško.
Što se tiče našeg YouTube kanala, samo ću da vas sve pozovem da ako niste, obavezno lajkujte, šerujte videe i subscribeujte se na kanal da ne propustite svake subote u 4 novi video gde mi pričamo o nekim različitim temama i stvarno vam spremamo neke super stvari i mislim za cijelu godinu, a specijalno za mart mesec. Pa je to. Vidimo se!